Zbog neizvesne situacije u kojoj su se našli lični pratioci i personalni asistenti kojima firma Mobility iz Sombora duguje plate, u teškoj situaciji su se našli i oni čiji životi zavise upravo od tih usluga. Među njima i 60-godišnji Zoltan Dudaš, koji boluje od cerebralne paralize. Kako kaže, otkad mu je majka preminula, život bez personalne asistentkinje Laure Stevanović više ne može da zamisli. Otkad znam šta je to personalna asistencija i kako je, kako veliku pomoć od nje dobijam, teško bih mogao zamisliti da ne bude neko pored mene, a to neko, ako može, neka bude i neka ostane Laura. Zato što se mi izuzetno dobro slažemo. Zbog nezavidnog položaja u kom se njegova asistentkinja našla, Zoltan je uputio molbu nadležnima, apelujući da se situacija što pre reši i da ljudi dobiju plate, jer kako ističe, nije reč samo o njemu, već i o drugim osobama sa invaliditetom, koji u potpunosti zavise od svakodnevne pomoći asistenata. Kako pojašnjava, ne poznaje zakonske odredbe, ali zna da bez ove usluge ne može normalno da funkcioniše. Svi pričaju u novcu, svakome je samo novac važan, a nama koji smo do sada uživali ovu uslugu, o nama niko ne govori. Kako se mi osjećamo, šta mi mislimo. Ja mislim da ako se to bude rešilo, onda se neće rešiti samo za mene, nego i za sve ostalo. Laura pomaže Zoltanu u svemu, od kućnih poslova do izlazaka u šetnju, a kako ističe od novembra otkad je sa njim, njegovo zdravstveno stanje se značajno poboljšalo. Zbog toga, bez obzira na platu, nema nameru da ga napusti ni jednog jedinog dana. Pošto znam u kakvom je stanju bio i vidim u kakvom stanju je sad i koliko napreduje i fizički i psihički i koliko ima više samopoštovanje on sam, jednostavno to mora s njim ostati. To nema šta. To je tako. Podsećamo, zbog blokade računa firme Mobility koja isplaćuje zarade ličnim pratiocima i personalnim asistentima, 54 zaposlenih iz Subotice koji pružaju ove usluge na teritoriji grada, ostali su bez zarada u poslednja dva meseca.